tema je ateizam u Srbiji. Dakle, ateisti su svi ljudi koji ne veruju ni u jednog Boga. Kada bude ove godine na jesen popis stanovništva, ako je neko od vas ateista, molim vas, izjasnite se kao ateisti. Dakle, ne da im kažemo, Bog ne postoji, nego samo razmislite. Nemojte verovati sve što vam se kaže. Religija ne samo što je nepotrebna. Religija može bude i opasna. Prva tema je moral. Moral hrišćanina i moral ateiste. Zašto jedan vernik mora da bude da poštuje moral? To je princip štapa i šargarepe. Prvo, strah od kazne. Ako ne budeš poštovao pravila, gore ćeš u paklu. Ako budeš dobar vernik, onda ćeš ići u raj. S druge strane, imamo ateistu jednog koji je optužen da nije moralan i koji ne poštuje i ne sprovodi taj moral zato što se plaši od kazne, nego jednostavno zato što misli da tako treba. Neću da kažem da su vernici loši zbog toga. Ono što je sve religije kroz istoriju jako mnogo zanimalo, to je seksualni život čoveka. To je vrlo zanimljiva jedna tema, osim tih članova Srpske pravoslavne crkve, koji su, ne svih naravno, da ne grešim tu. I je jako problematična knjiga. Postoji tu dosta nekih stvari koje su nejasne, koje su dvosmislene. Prvi i najbolji put ka tome da postanete ateista, to je prosto da sednete i da proučite tu Bibliju. Evo su dvojica momaka u Iranu koji su imali 16 i 14 godina i koje su optužili za homoseksualnost. Govorit ću o dokazima o postojanju Boga. Uvek mora da dokaže onaj ko tvrdi nešto. Jačina tog dokaza mora da bude proporcionalna sa jačinom te tvrdnje. Lepo je relativan pojam. Meni je lepo da vidim prirodu, drvo, cvet, ptice, zato što sam čovek, zato što meni to pomaže u mom opstanku. A da sam muva, šta bi mi bilo lepo? Bilo bi mi lepo nešto drugo što mi pazimo da ne zgazimo kad idemo ulicom. To bi mi bilo lepo, to je muvi lepo. Dobro je što jeste pomenuli Pahomija. Yes. Baš vam hvala što ste ga pomenuli, divno. I ja volim da ga pomenem uvek. Podnećemo u svakom slučaju određenom trenutku i za ocenu ustavnosti ove vođenja veronauke, ali to stvarno treba dobro formulisati i dobro pripremiti. Iz budžeta, što je publično, što lokalnih je za Srpsku pravoslavnu crkvu otišlo, ja mislim, oko 6,5 miliona eur. Da li to znači? Ajde vi pričajte. Još uvek postoji cenzura, medijska cenzura na temu. Apsolutno, pa mi objavljujemo saopštenja, znači mi šaljemo saopštenja. Dolazi do toga da su se deca toliko podelila da deca koji idu na tu veronauku jednostavno neće da se druže sa decom, onako odvajaju koji idu na to vaspitanje. Da li je Bog moralan i ako se vidi što se pravi blesa. Ne znam da li znate, ali Biblija je dramatično cenzurisana. Za mnoge vernike da je Biblija isto kao softverska licenca, samo kliknu na ono I agree i idu dalje. A ne čitaju ništa, naravno. Prosto Bog nas je tako napravio, znači nema šta, neozbiljno, znači mi smo... Hvala mu. Slobodan si.